I veliki pozdrav, dragi gledoci, danas snimamo klip, odnosno klip u kojem snimamo obaveštenje i znači pričat ćemo o nagradnoj igri. U toku ovog mjeseca je nagradna igra Booster, znači ko pije piće Booster može da osvoji vredne nagrade, jako vredne nagrade. Kad pogleda čovjek, na neki način se isplati da čovjek popije to i da dobije neku vrednu nagradu. Neko misli da je to laž, ali opet nekad nađe se da osvoji neku nagradnu igru. Nije sve to namešteno. Ima nešto, ali moji rođaci su neki dobili na lotu i šesticu i sedmicu ne, ali šesticu da. Sada nastavimo za nagradnu igru. Ova nagradna igra nije toliko teška, znači nema neke jake uslove, znači samo da kupite piće, da popijete, znači naravno, da otvorite i vidjet ćete kod na limenci. Sad taj kod, šta treba da uradite s tim kodom? Uđete u sajt, znači ostavit ću vam link dole u opisu klipa, u deskripciji, ostavit ću vam tu, znači dragi pesnici, deskripcija znači opis, da vam ja kažem to, ostavit ću vam tu link sajta, tu ćete da ostavite taj kod, da popunite, da se registrujete i to je cela filozofija. Ukucate kod, tamo vidjet ćete ima uputstva, sve lepo islikovite, sve objašnjeno i na kraju kad se završi nagradna igra možete dobiti jako vredne nagrade. Znači, možda neku biciklu, možda nešto tako, znači nešto tehnologije, baš odlične nagrade, pogledajte tamo na sajtu sve što vas zanima i tako. Meni je drago da vas obavestim i želim vam srećno da osvojite, neki moj gledalac da osvoji, meni bi bilo najdraže. I tako, znači uvek imajte nadu, znači uvek idite, uvek može da se dobije, nije ništa nemoguće. Hvala puno na gledanosti, dragi gledalci, vidimo se u sljedećem klipu.